Gej parada je nešto što ste vi odavno prevazišli. Vas interesuje mnogo više od toga. Mi smo ovde čuli jedan hor gej lobista koji žele zapravo da uđu u sve pore našeg društva i države. Vi ste već ušli, čuli smo, u Ministarstvo unutrašnjih poslova, ušli ste u Centar za socijalni rad, navodite ovde, ja ću to da citiram, naravno, građani Srbije to čuju, šta su vaši dalji planovi. Jer nije gej parada poenta. Poenta je pozitivna diskriminacija homoseksualne populacije koja treba da ima veća prava nego drugi građani Srbije u ovome društvu i državi. Gde je većina ovoga naroda i ovoga društva i države? Prava manjina su maksimalna. Gde je većina? Gde su tradicionalne porodične vrednosti? Gde je borba protiv bele kuge? Gde je pravo većine da mi vaspitavamo našu decu onako kako mi mislimo, po našim verskim uverenjima, a ne onako kako nam vi namećete da je moderno ili da je savremeno? Gde su, dakle, naša većinska prava u ovoj državi? To je drugo pitanje. A evo šta vi nameravate dalje. Da do kraja ove godine otvorite javnu raspravu o modelu zakona o registrovanim istopolnim zajednicama i hvala vam na tome što vi to otvoreno navodite da građani Srbije znaju šta su vaši dalji planovi. Šta dalje nameravate? Obezbediti veću političku posvećenost promovisanju kulture poštovanja prava LGBTI osoba. Pa gde ćete ljudi veću posvećenost od toga kad 5 ministara dolazi na gej paradu i gradonačelnik prestonice? Koliko treba dođe? Cela vlada? Treba cela država? Šta treba još da se uradi da biste vi bili zadovoljni i da bi vaša prava bila ispoštovana u ovoj državi? Šta nije ispoštovano? Jel postoji zakon protiv diskriminacije? Ja nemam nikakav problem sa homoseksualcima. Ne ulazim ni u čiju privatnost. Ne pada mi na pamet da se bavim bilo čijom seksualnom orijentacijom. Ali mi itekako smeta kada neko našoj deci nameće nešto što po našem mišljenju, po našim verskim uverenjima, po našoj tradiciji nije normalno. Dozvolite da imamo pravo na to mišljenje. Ili mislite kao totalitarni poreci, a vaša ideologija, ideologija promocije homoseksualizma poprilično je totalitarna, da mi nemamo pravo na to mišljenje, već da u ovome narodu i državi, medijima i zakonima može se čuje samo vaše mišljenje. O tome ja ovde govorim. A evo šta vi dalje kažete. Organizovati obuke za zaposlene u obrazovnim ustanovama o međunarodnim standardima u oblasti diskriminacije i ljudskih prava relevantne za zaštitu ljudskih prava LGBTI osoba da bi se smanjile predrasude prema LGBTI osoba. Pa onda kažete, idemo dalje, Zakon o istopolnim zajednicama, da se reguliše pristup veštačkoj oplodnji lezbejkama, da se iz budžeta izdvaja još više sredstava za operacije promene pola. Molim vas, pa to je najveći problem Srbije. Da izdvajamo iz budžeta pare za promenu pola. Verovatno. I da se uvede afirmativni prikaz LGBT osoba u školske udžbenike, promocija homoseksualnosti deci. Čekajte. Zbog čega? Čijoj deci? Moje deci? Našoj deci? Vi da pišete udžbenike i da namećete vaše stavove? Pa to ne može, ljudi. To morate shvatiti da to ne može. Jer su to moja, odnosno deca određenih ljudi koji se s vama ne slažu. Ne možete vi nama pisati udžbenike u Srbiji. Vama niko ne brani da upražnjavate vašu seksualnu orijentaciju. Vam brani ko? Jel vam brani ko to u Srbiji? Pa šta još hoćete? Hoćete da našoj decu vaspitavate i učite kako oni treba da imaju seksualnu orijentaciju? Pa čekajte, ljudi. To je naš problem sa ovim. Gde je većina ovoga naroda i države? Gde su naša prava u ovoj državi? Zašto se mi pitamo i hoće li neko da menja naše zakone, naše udžbenike, da nam ulazi u škole i vrtiće, da se obraća našoj deci bez našeg pitanja? To je problem, to je demokratski problem. Ne možete to nametati. Dakle, sve vreme vam govorimo samo o jednoj jedinoj jednostavnoj stvari. Nemojte nam nametati vašu ideologiju homoseksualizma kao nešto normalno, prirodno i savremeno. Mi se sa tim ne slažemo. I nećemo dozvoliti da nam se to nameće. Jednostavna stvar. Što pre to shvatite, to bolje za tolerantan i civilizovan dijalog. Mi ne ulazimo u vaša prava, niko ne ulazi u vašu privatnost. Nemojte vi ulaziti u naše škole i vrtiće, među našu decu i nametati nešto što je suprotno našim tradicionalnim porodičnim vrednostima. Je to korektna molba s moje strane? Jeste. Ispoštujte to, nema nikakvih problema. Ja sam prvi tu da zaštitim bilo koga ko je diskriminisan u Srbiji. Uopšte ne gledam koja mu je seksualna orijentacija. Ne može niko da bude diskriminisan, ne može niko da bude ugrožen. Ali ne možete ni vi da namećete ovome društvu te vaše stavove s kojima se mi ne slažemo. Šta to znači nedelja ponosa? Kog ponosa? Čime se vi ljudi ponosite? Pod broj 2.
To je nedelja provociranja i nametanja ideologije homoseksualizma u ovome društvu. I nije vam dovoljna jedna gej parada, sad imate 2 gej parade godišnje. Pa nije vam dovoljno u Beogradu, sad imate i u Nišu. Pa Ana Brnabić juče u Čačku traži od gradonačelnika Čačka da i Čačak u iduće godine bude domaćin gej parade. Šta imate neki karavan, idete po Srbiji? Šta je ideja? Šta je ideja? Provokacija čitavo je tradicionalne porodične Srbije. Nije dovoljno 5 ministara i gradonačelnik na gej paradi. Koliko treba da ih bude? Šta još treba da se uradi da bi gej prava bila ovde konačno zadovoljena po vašem shvatanju? Ili kako reče kolega Miletić za onog njegovog druga što je tražio partnera u parku, tako i vi tražite ovde partnera u vlasti. Da ovde država stane iza vas i da država postane promoter ideologije homoseksualizma. Dakle, to je ono što je ovde za nas problem. Mi na to ne pristajemo. Mi imamo legitimno pravo. Kao što vi izađete i kažete šta vi mislite po ovim pitanjima, tako isto i mi izađemo i kažemo šta mi mislimo. Mi mislimo da gej parade treba zabraniti. To je naše mišljenje. To je naš stav. Iza toga stoji ogromna većina građana Srbije koji su protiv održavanja gej parada. Što ne izađete na referendum? Što ne pitate građane Srbije da li su za održavanje gej parada kad ste tako uvereni u te vaše stavove? Ako većina je protiv toga, pa ne možete da je održite. Kraj. Ne može. Ako je većina protiv toga, na referendumu izašli građana Srbije. Ne može. Što dakle ne pitate građane na referendumu? Zato što se plašite odgovora koji će vam građani dati na tom referendumu. I druga najvažnija stvar, mora se zabraniti promocija homoseksualizma maloletnim licima. Nemate na to pravo. Nemate pravo da utičete na seksualnu orijentaciju mladih ljudi. Sve studije su pokazale da je zapravo homoseksualizam ne nasleđeno, kako vi pokušavate da ubacite tu priču, nego socijalno generisano seksualno opredeljenje, zbog okruženja koje navodi mlade ljude u tome pravcu. I to vi želite, da gospodarite dušama i telima mladih ljudi u Srbiji, da ih usmeravate u pravcu vaših seksualnih, ajde nije izopačenja, nazovite kako god to hoćete, opredeljenja. Za mene je to neprirodno. A vi objasnite da je to prirodno i da je Bog tako zamislio sve da svako dete ima dve tate i 2 mame. Tako Bog nije zamislio sve. A glavni problem ove države nije problem homoseksualaca i ugroženih gej prava, nego problem bele kuge. A vi ga sigurno ne možete i nećete rešiti homoseksualnim vezama i promocijom homoseksualizma u Srbiji. Znači, hoćemo li se bavimo pravim temama? Ili ćete svake godine da nas maltretirate, bombardujete i dosađujete sa ovim praznim pričama o ugroženosti gej prava u Srbiji? A cvetaju gej klubovi, cvetaju parade po celoj Srbiji. Imate šta god hoćete, ušli ste u zakone, na medijima ste, radite šta god hoćete u ovoj državi. Imate u vladi gej lobiste, imate gej premijera, ljudi. Šta hoćete više od ove države? Šta hoćete više od ovog naroda? Šta treba svi da vam okrenemo zadnjicu, je li to ideja? Ja ne razumem zaista, prosto, šta vi više hoćete od ovoga naroda i od ove države? Je li vam malo i predsednik vlade? Je li vam malo lobiranje za vaša prava u srcu Vlade Republike Srbije i Narodne skupštine Republike Srbije? I ne možete da istrpite ni ovih 10 minuta da čujete drugačije mišljenje. To je dokaz da ste vi jedna totalitarna sekta, jedna totalitarna ideologija koja želi da nameće ovome društvu vaše vrednosti. A ja vam kažem, u ime tradicionalne porodične Srbije, da to neće proći. Da to nisu naše vrednosti, da mi imamo naše duhovne i moralne vrednosti i da ćemo mi njih braniti po cenu života, jer je ovo pitanje budućnosti naše dece. Nećete nam vi vaspitavati decu. Ja vam to obećavam. Hvala.